dobrodošli u novi video. Kao što odmah možete da primetite, ovog puta nisam sama, ali lice koje je pored mene vam je vrlo, vrlo poznato. Dakle, ponovo sam tu sa novim videom koji ću snimati sa mojim bratom. I ono što danas radimo jeste Have I Ever Never Challenge, je li tako? Kao jesam ili nisam. Mislim, poznato vam je to, vidjeli ste sigurno 500 puta na YouTube kanalima. Ono što hoću da vam kažem pre nego što počnemo jeste da sam napravila anketu na Instagramu, odnosno ostavila sam onaj box da pišete ideje šta bismo to mi mogli da snimamo i moram da kažem da ubedljivo vodi tema da on mene našminka, a pošto ne snimamo to danas, ja samo moram da se ogradim i da vam kažem da ja iskreno, ali najiskrenije, još psihički za to nisam spremna, pošto ne znam da li smo mi nekada pričali o tome, ali ja stvarno ne volim da meni neko radi oko lica osim mene same, bar kada je šminka u pitanju, tako da, iako je moj brat, volim ga najviše na svetu, ali iskreno još nisam spremna za to, morat će da padne ili neka opklada ili nešto mnogo veće kako bih se ja žrtvovala. To sam htjela samo da kažem u svoju odbranu. Za one koji te ipak još nisu možda do sada vidjeli, možeš slobodno da se predstaviš. Zdravo ljudi! Zdravo svima! Ja sam Vasilije, inače brat od Colorful Girl. Ne, mnogo ti to ime. Mi! Kada bi mi mogli u minut i po da počnemo sa videom bez 3 sata smenja, znači ja ne znam, evo, otići na baterije. Zdravo svima, vi koji me ne znate, ja sam, inače, Vasilije, brat od Colorful Girl N. Vi koji me znate, ja sam isto to. I kako je rekla, meni je ovo treći put da učestvujem u njenim videima. Mogu da se pohvalim i da sam, da kažem, najčešći gost u njenim videima i to je velika čast, tako da obaram rekorde konstantno. Svoje, sobstvene. Sobstvene i generalno i tvog YouTube kanala. Tako je. Niko na YouTube-u nije učestvovao kod tebe na videu, tako da... Tako je. Molim lijepo, inače i ceo YouTube može da mi zavidi. Da skratimo priču, hoću da kažeš da je on poseban. Da. I pošto smo to ustanovili, mislim da je krajnje vreme da počnemo sa ovim videom. Tako je. I ajde, pošto si ti gost, možeš slobodno ti onda prvi da postaviš tu prvu stavku. U redu. Krećemo ovako. Prvo pitanje. Da li si nekada bio, odnosno bila u gipsu ili nosila gips, kako već to se kaže? Ne, nisam nikada. Stala sam onako na sekund, probala sam se prisjetim jer sam inače imala dosta, da kažem, bila sam nestašna kao dete i dosta sam znala da završavam i na nekim ušivanjima i nekim ranicama, padanjima na sred ulice i tako dalje. Ali da, mislim da nisam nikada došla do gipsa. Ni ti isto, da? Nisam, ja sam mislila ti možda jesi. Pa ja nešto mi u glavi, da. Mada nisi ti, nisam mi nosio. Nisam, da. Hvala Bogu. Da, tačno. I nije kao da bismo... Padali smo, kad pogledaš, čudo je kako nismo nosili gips. Dobro, nećemo sad ulazimo, da, u istoriju. Pomerili se s mesta i to, ali... Da, suštine je da nismo. Nismo, dobro. Da li si ikada ugazio u... Ostavit ću vam ovdje sliku šta? Pseće. Pseće, da. Ili ljudsko. A i ti si? Pa jok. Pa da, otkud sam? Pa ko nije? Pa dobro, ne znam. Ko nije? Ajde, kaži prvo ti, pa ću ja. Mislim, ili imaš neki komentar da kažeš ili ne? Pa sad, iskreno da sada kažem, kad sam... A ne kad si, nego ili imaš neki kao specifičan događaj da objasniš ili ne, kao klasika, ono, ugazio si... Svima nam je jasno kako se to i šta desi. Pa, desi se da, eto, naletiš... Kad najmanje očekuješ, kad se najmanje nadaš... To je tačno. To je, tako te zadesi u životu da je to nevjerovatno... Ma da nije kao da se tome ikada nadaš, ali... A da se to opere, to je... Dobro, nećemo u detalje. Svima je jasno. Uglavnom, ja samo moram da napomenem rekord. To je bilo pretprošle godine, čini mi se. Za samo jednu šetnju, kad sam šetala svoju stelu, dakle, u tih pa manje od pola sata, ja sam, ljudi moji, uspela da zgazim ni manje ni više nego u 5 komada. I to je rekord koji dan danas držim i ne bih htjela da ga oborim, ali da, pamtim ga vrlo i znači strašno. Ajde, čujemo šta je sljedeće. Da li si se nekada izgubio? Odnosno, izgubila. 3-4, wow. Ali, znaš šta je fora? Znam da jesam, ali nema šanse da ti se brzinski setim kada, šta, kako. Jednom je već bilo na ekskurziji, ali smo uspeli nekako da se preorijentišemo pa da se vratimo do hotela. To znam.
A jednom je bilo, bila sam još mlađa i mislim da sam negdje bila po Bosni. Da, i nešto sam se ja zeznula, ali ne sjećam se tačno detalja da bih kao ispričala. Inače, moje iskustvo pamtim izuzetno dobro, jer to je inače... A, jer je traumatično. To je bilo u Minhenu. Kada sam išao do stana, do nekih prijatelja, kratko sam samo išao do njih, nisam ponao ni novac kod sebe i sve to, uopšte nisam razmišljao o tome, kao imam kartu, imao sam autobusku kartu, to je gradskog prevoza, ali on. I u povratku čuo sam se sa majkom i ona mi kaže kao imaš bus za 15 minuta. U redu, ja sam ono čisto kao ajde gore, aha, važi, ništa. Ja sam išao ka stanici i jedan bus je proleteo pored mene i ja sam se totalno izgubio. I bio sam pozorno, joj, ne smijem zakasniti na bus. A prošlo je 5 minuta samo, nije prošlo 15. Ja sam ušao u bus i on je išao i dok jednom trenutku vozač nije rekao posljednja stanica, napustite autobus, ja sam razmišljao, gledam, jer moguće da je ovo posljednja stanica, jer još, treba još, nisam ni blizu stana uopšte, međutim ja sam izašao na totalno drugoj strani grada i tu je nastao problem. Dok sam ja razmišljao kako ću, šta ću, u međuvremenu telefon se ugasio jer je baterija nestala. Jer se baterija istrošila. I onda sam ja našao nekog taksistu koji ne priča engleski baš dobro i nekako smo se mi snašli. Ja nisam ni znao lokaciju, znao sam otprilike stanica, tačnije kako se zove, na koju treba da siđem. I tako sam došao do stana. Ja sam mu pokazivao još malo, onda smo ušli u moj stan zajedno da bi ja njemu dao novac, jer ja sam rekao da nemam novac kod sebe. A čak ipak je prihvatio vožnju. Prihvatio je vožnju, ali ja rekao, ja nemam novac kod sebe, on kao važe, nije problem, ja rekao, ajmo do stana, i otišli smo do stana i častio sam ga valjda, ne znam koliko, euro, dva, ne znam šta je bilo, samo znam da sam samo dao par i on je kao rekao u redu stojero, ja kao rekao hvala i... Ne, to je stvarno vrh, mislim kao baš si imao sreće jer netko koji taksista bi prihvatio kao tako je, znaš ja nemam pare, odvezi me tu i tu pa kao daću ti ja, realno. Tako da, ali dobro je da se lepo završilo. Da li si ikada pao u javnosti? Ono, bilo gde, javno da si se sapleo, da si... Okej, ne moraš onda ni da dižeš, sve nam je jasno. Ajde, dobro. Ne znam sad. Evo, prvo što mi je palo na pamet da sam, da, vozili smo bicikle, bili smo klinici tipa 10 godina. Dobro. Ja i, naravno, moji drugari, sad smo zaletali se tako brzo i sad kao ko će bolje da ukoči. Ja ne znam koja je tu logika i koji je tu cilj bio, poenta toga, ali ajde. Kao nekako da ukočimo prednjom kočnicom. E, ali ja strašno sećam, to je baš bilo popularno taj jedan period. Mi smo... To jest ja, zakočio sam ispred kafića, to jest leto je bilo, bašta kafića, puna, znači puno ljudi, sve ono... I ja sam, uradio sam salto sa sve biciklom i ja ne znam kako nisam slomio vrat. Ljudi su, mislim, to se čula buka kao na stadionu, wow. Znači ono talas, kao kad igrač premaši gol i tako nešto i dobar šut. Tako se čulo kako sam ja to izveo, ne znam. Ali eto, to je jedan od padova u javnosti. Sad si me podsjetio, ja sam htjela nešto totalno drugo da kažem, ali me on podsjetio za taj moment, ja ne znam šta je s nama bilo, ali znam da je to bio period gdje je to bilo jako popularno. A kako sam ja, isto kao mlađa, zanimalo me uglavnom sve to što, ne sve, ali dosta recimo toga što je bilo karakteristično za dečake, meni je bilo interesantno, između ostalog to kočenje. I ja sam vam tako, ljudi moji, dva puta ostala, da kažem, osakaćena, na koji način. Jednom je bilo tako što sam išla na ušivanje brade, sva krvava, znači vi ne shvatite koliko je krvi bilo po meni. I dan danas imam ovdje ožiljak ispod brade od toga i čak mi je upao kamenčić ovdje i znam koliko, evo sad kad se setim, znam koliko je to bolilo jer bez anestezije su mi to vadili i dan danas se sećam one male pincete gdje ja vrištim, nije mi dobro, nebitno, uglavnom jasno vam je. Dakle, da, za razliku od tebe, ja sam se onako lepo
oštetila. To je bilo jednom, a drugi put je bilo, gospode bože, na raskrsnici. Isto sam se zaletela, ukočila i tačno na sred raskrsnice sam pala. Bajs je završio negde, ja ne znam koliko, možda jedno 6-7 metara od mene. A ja sam, nisam dobila potres mozga, bože me prosti, ali me uhvatila onako nesvestica i raskrvarila sam ovde jedan deo i opet završila naravno u domu zdravlja gde su me ono pregledali da li je sve okej, šta kako, odveli kući, morala sam da se odmaram i da se skrasim. Tako da, ajde onda da ne pričam ove neke druge stvari, bilo ih je, ali eto ti se podsjetio na te. Sa bajsom imala sam ih i ja i baš su onako bili kritični, znači strašno. Da li si nekada svirao, odnosno svirala, instrument, muzički instrument? Dobro, ajde, ajde, kaži prvi. Ja sam, dok sam bio u osnovnoj školi, inače, kod kuće sam vežbao, imao sam synthesizer, to jest dva, neki malo kao moderni, ali ništa to nije bilo profesionalno. Amaterski sam učio preko YouTube-a, tutoriale sam gledao i tako da sam na taj način počeo malo da sviram. Par puta me nastavnica muzičkog u školi puštala da malo sviram, da se malo... Na klaviru ono? Da, na klaviru, da se malo, da kažem, pokažem i to je bilo to. Nakon odlaska u srednju školu, to je sve, da kažem, ostalo... A prestalo? U nekom zaboravu i to. A ja možda jednog dana. Aha, a ja moram da kažem da je meni jako žao što je on stao sa tim, zato što inače kao kad kreće taj pubertet i tako dalje, obično se mi svi opredeljujemo za neku muziku. I znam da je on bio totalni, kako da kažem, totalno bio nezainteresovan za muziku, a kamoli za neki instrument. I kako se bližio kraj njegovog osnovnog školovanja, mnogo sam se iznenadila što je tako prešao sam, znači niko nam u porodici se ne bavi time, ili neki naši bližnji, čak i njegovi drugari, znači on je sam prosto došao na tu ideju i mnogo mu je dobro išlo, znači stvarno ja koliko puta iz sobe čujem neku melodiju, čujem nešto, izađem, on u dnevno on sam svira, znači nije pustio YouTube klip, nego se toliko ispraksao za neke melodije koje su bile poznate u tom trenutku i kao skroz ih je skinuo, skroz ih je naučio, tako da mi iz tog razloga malkice žao što je prestao, jer kao nikad ne znamo, možda bi izrastao nešto više, ali dobro, opet lepo da si imao to iskustvo, iskreno. Interesantno. Bilo i da si dokazao sebi da možeš, da ti to ide od ruke, pa sad... Realno. Možda, kada budem imao više vremena, mogu onako da se vratim tome. A što se mene tiče, meni je inače životna želja, dugogodišnja, bila da naučim da sviram gitaru. I treća godina srednje, ja bih rekla, dolazi moment gde se ja konačno upisujem na časove gitare. I ništa, počela sam lepo da idem da sviram, da učim naravno pre svega osnove i između ostalog tamo sam imala istovremeno i časove pevanja i sviranja gitare akustične i duša me boli, znači to mi je onako ostala i dalje neostvarena želja, uglavnom baš kada smo došli do toga, to je već bio ne znam ja koji čas po redu, znači ozbiljniju priču i prosto je to meni sve više ulazilo u ruke, ajde tako da kažem, sve više sam se sa tim povezivala, brže menjala akorde i tako dalje i onda se desilo nešto jako loše u našim privatnim životima u tom trenutku, što ja sad naravno ne mogu da kažem, ali je suština da je to moralo prosto da prekine te časove na koje sam ja htjela da se vratim. Negde sam imala osjećaj da ću se vratiti, ali je suština što je onda usledila četvrta godina srednje, priprema za fakultet. Ja sam tada istovremeno upisala privatni kurs koji se odigrava u Novom Sadu, pa sam onda u toku nedelje učila i spremala sve što treba za srednju, vikendom išla na taj kurs i tako dalje, tako dalje. Znači baš sam onako bila prebukirana i samim tim nisam se tome ni vratila jer nisam želela da stvaram pritisak, ali i dalje mi je ostala ta želja i kao da, zaista u bilo kom trenutku ako se nađe vrijeme za to, a moja želja dalje ostane, rado bih sebi to uplatila, onako baš. Što kažeš ti, jednog dana što da ne. Da li si ikada imao fake profil, lažan profil na bilo kojoj društvenoj mreži? Može. Može. Nisi li ti? Mi smo. Ne znam, ja sam to uvek smatrala glupo mi je nekako i znam da isto tokom tog odrastanja, jel? Mnogi devojke su bile u fazonu da tako špioniraju momke koji im se sviđaju ili tako nešto. Mislim, ja ne znam, možda samo ne razmišljam tako, ali nikada nisam videla nešto korisno i interesantno u tome. Pravo da vam kažem, dovoljno mi je što kao jedan svoj nalog vodim, ne bih mogla još drugih, pogotovo ako su lažni, kao ne vidim svrhu, tako da... Mislim, pretpostavljam i ti, ili da? Da. Pa to. Ajde, možemo da čujemo šta je sljedeće. Da li si se nekada nekome lažno predstavio? Dobro. Odnosno, predstavila? Uf, dobro, čekaj.
Pokušavam da se setim. Čekaj, ja moram da stavim podeljeno. Jel može to? No, čekaj, stani. 3, 4 sata. Ajde ovako. Ja sam Denis. Kako, prvi ti kako to? Ajde ti prvo da vidimo Eko šta ovako, je to. Šta je bilo pitanje, znači da li smo nekad kao lagali o svom identitetu nekome uživo, kao pa, da. U presnju. Ja moram da kažem da nisam u smislu imena i prezimena i tako toga, ali mi se čini da jesam jednom lagala za godine, čak možda za školu gde idem, ali je to bilo, kako da kažem, pametna taktika, zato što bila sam u izlasku i tu su bili neki momci koji prvo delovali su mi neuračunljivo, drugo nisu me zanimali, a bili su naporni i onda sam ja mislila da je bolje da kažem da sam mnogo mlađa, kako me ne bi smarali, iako sam, lupam sada, evo, recimo u tom trenutku sam imala 17, a ja sam rekla da imam 13 godina. Lupila sam samo kako bi me se otarasili i eto to je bilo. U tom smislu sam se kao lažno predstavila, ali ništa sad nije bilo, ne znam, nija. Mislim, obično nema razloga da lažem. Pa dobro, to je opet... Zato kažem i ja sam i nisam. 50-50. Pa da. A ti? Kad si ti to lažno predstavila? Šta si radio da čujem? To ni ja ne znam. Moja priča potiče od srednjoškolskih dana. Kada sam imao isto jednog drugara koji se zvao kao ja i onda smo u nekoj šali došli do toga da se ja zovem Goran. Pozdrav inače za tog Vasilija i za Filipa koji me je krstio u Gorana. I taj period nekako sam se privikao na ime Goran. Prilikom upoznanja nekih drugih likova ja sam se predstavio kao Goran. Čekaj, kao namjerno ili nesvesno? Pa čisto najde kao što da ne. Eto fore. Reći ću Goran. A, dobro, znam za to, mislim sam da ćeš da kažeš nešto što još nisam čula. Da li si ikada bio zapaljen? Nisi? Ne. Je li ovo prvo da kao imamo sad različito? Da, ovo je prvo da smo... E pa ovako, ja moram da kažem da sam tokom isto tih srednjoškolskih dana stalno sam išla i putovala na koncerte, doduše kako ovde u gradu. Kako sam ih obilazila ovde u gradu, tako sam išla i van njega, pa sam ne znam išla za Novi Sad, Vršac, Pančevo, šta god, nije bitno. I mislim da je to bio koncert Ritma nereda u Novom Sadu, u zatvorenom prostoru, koji je naravno bio, mislim, ne znam ukoliko neko je to od vas sluša Ritam nereda i ukoliko nekad bio, onda zna i za energiju i prosto kad se stvori ta gužva, kako to sve izgleda. I znam da je taj koncert baš onako bio posebno i dobro organizovan. Bile su i baklje u jednom trenutku i upravo taj lik koji je pored mene zapalio baklju i kako je ga je ponela masa, energija i tako dalje, nije obratio pažnju i to jest ni mogao da zna, pao je, kako da kažem, ta iskrica, šta li je, od baklje. Pa da, od baklje. Pale direktno na moju kosu i što najče ja to nisam ni izvalila jer sam ja onako bila u zanosu, ja pevam, meni je super i tako dalje. Dok u jednom trenutku nešto mi ovako nije blicnulo onako u perifernom vidu, kad sam ja videla da meni gori deo kose, ljudi moji, a što najgore, nisam dobila napad panike, nego sam ja i dalje u tom hajpu od koncerta, samo sam ovako pokušavala da kao nešto ugasim, ugasilo se to srećom i znam da mi je dugo trebalo da mi se taj deo kose oporavi, baš je onako smanjen bio i bio je oštećen, ali eto, moglo i gore da se zavisno srećom nije, ali da, pamtim. Bilo je vatra atmosfera. Da, bilo je u bukvalnom smislu, da. Tako da, eto, to je to iskustvo. Sljedeći sam ja. Da. Moje pitanje je, da li si imao, dobro, imala dodirnih tačaka sa električnom energijom? Jo, gospode. Jo, jel ćeš ispričaš ono? A? Za sjelice. Sorry, ne znam. A ne. Jo, ne, nebitno. Ajde, ajde da dignemo, ajde. Jo, bože. Može. Ajde. Bilo je oko praznika novogodišnjih, ne znam šta, imali smo sijalice na prozoru i ja sam, ne znam šta mi je palo na pamet, imao sam... Pa dete, imao sam 7 godina, mislim da nisam, ne, nisam ni krenuo u prvi razred, nisam uopšte krenuo u školu. Uzao sam onaj prekidač i samo sam tik tak tik tak tik tak tik tak, dok ja on nije puklo, drnulo me i malo mi pocrnilo ruku. I samo sam izašao iz sobe. I došao od mame i tate i samo sam pokazao ruku i ja sam, niti sam se ja uplašio, samo znam da sam bio zbunjen. Da kao šta bi? Mislim kao eto, kao kako je moglo se pokvari tako brzo. Ajde ti Stelica reci, jesi imala ti dodira sa električnom energijom? Šta ti imaš da izjaviš? Kaži nam. Da li si nekad šapu gurnula u šteker?
Ne, aj šalim na stranu. Ajde, ja ću da skratim, pošto je ista priča, samo ja nisam to čačkala, nego se valjda eto desio taj trenutak, ne znam, možda su bile starije sijalice, ja to baš kad sam ja uzela da ili uključim ili ugasim, šta god, uglavnom da to dodirnem, isto me onako pecnulo pa sam se udaljila, ali nije kao ništa bilo strašno i bila sam malo starija, tako da ništa, ništa strašno. Imaš li ti neko pitanje? Scary. Imaš li pitanje, vidiš? Oni te gledaju sad. Kaži nešto. Jel imaš pitanje neko? Dobra. Da li ste se nekada prejeli od svojih granula? Kaži da. Kaži stelice, jesam. Jesam. Jeste. Da li si ikada želeo da budeš ili si bio vegan? Učinilo mi se da si drugo. Da. Hoćeš da kažeš? Mislim, prosto i jednostavno, ali ajde, kaži ako imaš neki komentar. Nema šta. Bez mesa. Ja lično nisam nikada pomišljao na to da budem vegan. Ne znam da li ću nekada biti, ali volim da kažem tako neka ta jela koja se baš fino, kada se fino spremaju, ne mogu da im odolim i to je to. Da, pa mislim, iz istih razloga ja, iako stvarno nemam ništa protiv, jer kao kogod to može i shvati da mu tako više prija i telu i umu, kako god, svaka čast, ali ja iskreno toliko volim hranu i toliko što ti kažeš, postoje neki specijaliteti koji zaista sa određenim mesom i svim tim začinima, povrćem, čime god, i recimo sirom, da, kojih se vegani liše. Nekako, žao mi je da živim bez toga, stvarno, tako da nisam nikada ni pomišljala. Jedem meso i sve te životinske proizvode i ne bih htjela da ih se odreknem. Da li si nekada jeo, odnosno jela, ili probao, odnosno probala puževe? Naravno, znači, kako si ih rekao, nije mi dobro. Mislim, jasno vam je onda moj odgovor. Po receptu i sve to, na to mislim. Ajde. Može. Nije mi dobro. Sreće pa sam ručala pre ovog. Užas. Bljak. Da. Ajde, mislim, ja iskreno ne bih htjela da čujem, ali ajde. Izdržat ću. Iskreno, kada razmišljaš o tome šta jedeš, dobro, dok jedeš puževe, tad mislim da se svi organi okreću u tebi. Ja, meni stvarno nije dobro. Ali, kada ne razmišljaš o tome i jedeš, gledaš da pošto ima tu malo i to se... Pa kako da ne razmišljam, ako znam da je tu puš. Kako da kažem, ima beloga luka, malo još tih par nekih začina. Uz tost hleb se inače to jede. Mislim, ja koji sam jeo taj recept, po tom receptu. I... Dobro, kažeš ti nam da to je bilo ukusno. Bilo ti je. Bilo je fino. Bilo to ide kao onako predelo. Ide onako. Može da prođe, ako si baš gladan, ne osjetiš uopšte, ono, fino je, malo je ljigavo. Dobro. Ali dobro, nećemo. Ne moramo detalje, uglavnom ti si probao, svaka čast, javala to ne bih. Da li si ikada proživljavao ili proživeo vršnjačko nasilje, bilo kada, tokom odrastanja? Ja jesam, ali moram da kažem da nije bilo strašno u smislu, kao što znam, za neke primere ili recimo ovako danas kada vidim šta se dešava, to nije bilo ni blizu tog stepena. Ali evo recimo jedan od primera koga se sećam i koji me jako boleo u tom trenutku jeste što su se svi šalili na račun mog imena, jer kao nikada nigde nisu upoznali ni jednu Magdalinu i onda su stalno zbijali šale na moje ime, pa su to stalno bila pitanja, bože kako ti je to ime i tako dalje i tako dalje. I znam da sam ja, pošto meni mama inače dala ime, i znam koliko sam mrzela što mi je dala to ime, pa onda odem kući pa plačem, zatvorim se u sobu i plačem kao ne, ja neću da imam ovako ime, ja mogu da ga promenim i tako dalje. Ali dobro, onda je posle došlo odrastanje i onda sam shvatila koliko je to stvari predivno i posebno. Mi je sada svakako drago da i dalje nisam upoznala nijednu osobu koja se tako zove, tako da da. Mama, hvala ti, prelažala sam te dečije bolesti, što se kaže. E, približimo se polako kraju, da čujem šta je sljedeće. Moje poslednje pitanje za večeras je, da li si se nekada onesvestio? Odnosno, onesvestila. Gde me nađe, druže? Ajde. Ne? A baš sam mislila da si postavio kao da bi ispričao, ne? Nisam. A pa dobro. Za sad. Da, pa i bolje. Uglavnom ja jesam i moram da kažem da više puta jesam, pogotovo u određenim razdobljima, ali to je bio zdravstveni problem koji je, hvala Bogu, trenutno rešen.
i prosto se na to pazi. Uglavnom da, eto, zbog toga sam često znala da se onesvešćujem i to zaista onako drastično, recimo u jednom danu 3 puta se onesvestim u kući, vidim sebe odjednom u hodniku, a bila sam, ne znam, u dnevnoj sobi itd. To su strašne stvari, ali hvala Bogu to je za sada rešeno. Uglavnom, s jedne strane se jesam tako onesvešćivala, sa druge strane kada god idem da dajem krv, odnosno kada sam davala, ne znam, isto radi zdravstvene kontrole ili prosto nečega gde je to bio neophodan proces, uvek sam morala, nakon što mi izvade krv, njihovo pitanje je da li ste dobro, da li možete da krenete, i uvek kažem da jesam, ustanem i sledeća scena ja sam pala, oni me dižu, prskaju, dozivaju me imenima, ja pola ih vidim, pola ih ne vidim i tako. Ja sam zaista više puta što od toga, što od možda i nekih pijanki. Pa dobro, to se... Da, ali da ne ulazim u detalje, previše sam puta se unesvešćivala. To se računa, valjda. E, pa ja ne znam, uglavnom bilo iskustvo. To se ne računa, da. Ne računa se. Poslednje pitanje je, da li si ikada bio na TV-u? Ajde. Učujem. Moje pojavljenje na televizoru bilo je pretprošle godine, nisam siguran, ali tačnije kada je preminuo naš patrijarh Irinej. I prisustvovao sam njegovom opelu, to je bilo kod hrama Svetoga Save i onda... Mislim da je televizija Nova S. Prišli su i pitali smo eto par pitanja i to je, da kažem, neko moje pojavljivanje. A stavili su baš tvoj isečak, tvoj odgovor? Da, stavili su, da. Da, mislim da se sećam toga. Ali to je bilo samo par sekundi, ništa. Pa dobro, ali je suština da si bio par sekundi ili minuta. Bio sam par sekundi. Što se mene tiče, ja se jesam pojavljivala i to više puta u više različitih razdoblja. Jednom sam imala kratku ulogu u seriji, bože kako se zove... Siđelić, bravo. Ovo, imala sam kratku ulogu tu, bila sam medicinska sestra, tako da sam imala, da kažem, par sekundi svog kadra. Onda sam se pojavila u jednom spotu koji je emitovan na MTV-u, pa sam kao opet bila tu. Pojavila sam se u mnogim nedokumentarcima, ali recimo ukoliko su u određenim emisijama išli isečci sa nekih koncerta i svirki na kojima sam ja bila u prvim radovima, pa sam kao se i tu videla, mogla sam sebe da prepoznam i tako neke stvari su bile, ne sjećam se ja sad svega, ali eto to su neke prve stvari koje su mi pale na pamet, ali da, eto bilo je iskustava. Došli smo do kraja, u svakom slučaju pre nego što završim i odjavim ovaj video, da li ti želiš nešto da kažeš? Pre svega bih želio da se zahvalim sestri što me je pozvala u svoj studio. Što me je podmitila. Da. Šac. Drago mi je što je bilo dosta pozitivnih reakcija i posle drugog videa. A, da. Našeg videa. Tako da sam se baš radovao da snimimo još jedan. Uvek je nešto drugačije, tako da drago mi je da smo se opet družili i iskreno baš se radujem vašim reakcijama. Vaso, molim ti, ispuštuj me. E, ali uvek mora, uvek pred kraj videa mora ili da mlati stolicom, ili da uradi bilo šta kako bi skrenuo meni ovaj pažnju. Molim vas, jedan i drugi. Sekundica, smirite se jednu sekundu. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se stvarno nadam da vam je bio koliko toliko zanimljiv. Ja svakako želim da se zahvalim i ovom prilikom mom bratu što je učestvovao u ovom videu. Mi se vidimo u nekom od sledećih. A ja vas do tada ljubim i pozdravljam. Ćao!